Ajmo dalje, da vidimo da je ova funkcija slavna, da je konveksna, da je konkavna. Poslije da budem ok lik, pa ću da nacrtam grafik. Okay. Znači, sad ćemo da vidimo konveksnost, konkavnost. Što se tiče toga, znači, posmatramo, ovdje samo sam kod ekstremuma zaboravio da posmatramo lokalne ekstremume. Šta imamo od lokalnih ekstremuma? Znači, ako funkcija... Znači, ovdje će... Pa to smo rekli, napisali smo, znači, minus e, minus 1c. Tako je, minus e, šta će to biti? Pa, ako minus, do minus e raste, pa posle opada, to je maksimum. Tako je. A minus 1c je... Okej. Znači, to nema minimum. E, dobro. Hajmo da vidimo sada konveksnost, konkavnost. Posmatramo drugi izvod. I, znači, treba da utvrdimo kad je drugi izvod veći od nule, tada nam je konveksna, funkcija se smeje. Drugi izvod manji od nule, funkcija je konkavna, plače. Imamo ovdje, znači, ovako izgleda izraz za drugi izvod. I posmatramo, znači, njegov znak. Ln na četvrti od minus x, to nam je svakako pozitivno. E na nešto, to nam je svakako pozitivno. X je, x je negativno. Sa ovim minus se, minus x i ovo x se pretvori u pozitivno. To znači da nam znak konveksnosti, odnosno znak drugog izvoda, zavisi od znaka ove kvadratne funkcije. Ako uvedemo smenu da je t jednako ln od minus x, ovo gore je t na kvadrat minus 2t minus 1. Nađemo nule, to su znači 1 minus korijen iz 2, 1 plus korijen iz 2. Ovdje će biti pozitivno, ovdje negativno. Što znači da ako uzmemo... Znači, ako je t manje od 1 minus korijen iz 2, i ako je t veće od 1 plus korijen iz 2, tada je konveksno. Konveksna. I kada je to? Znači, to je kada je minus x, pošto je ln od minus x, t je ln od minus x. To znači da je minus... Evamo se... Tako je. Da, da, da. Znači, x je veće od minus e 1 minus korijen iz 2. To je, x je manje od minus e na plus korijen iz 2. Dobro. Šta je konveksna, konkavna? Dobro, a konkavna je na ostatku. Znači, na... to je na, znači, od minus e na 1 plus korijen iz 2 do minus 1 minus korijen iz 2. To je konkavna. E, dobro. E, hajmo da vidimo gdje je sad... Gdje je prevojna tačka? Znači, imamo ovdje jednu prevojnu tačku. Tako je, to je, znači to je negde, znači treba će, aj malo da ga pomerimo još.
Znači, treba nam procena tu nekih vrednosti. Koren iz 2 je 1, 4, znači ovo je minus e na kvadrat. Ako je oko 2, 3, znači kad to dignemo na... 2, 7. Tako ne. Znači, ovdje imamo tačku bitnu. Minus e na 1 plus koren iz 2. Tako. Dobro. Ovdje nam je bitna tačka isto minus e na 1 minus koren iz 2. To nam je znači minus e na nešto, aj recimo neka bude tu, znači. Ok. E dobro. Znači šta imamo? Konveksnost iz beskonačnosti i rast prvog izvoda. Do koje tačke? Do lokalnog ekstremuma minus e. Jeste, jeste, da. Znači minus, ajmo stavimo ovdje negdje. Dobro. Koliko je kad ubacim minus e? Možemo da stavimo i samo ovu tačku minus 1 plus e. Pošto nam je to bitno tačka. I minus 1. Da. Gdje nam je minus 1? Znači, ako je koren iz 2 1,41, ja oduzimam ovdje, znači to bude minus 0,4 otprilike, što je e na nekih 2 petine, minus 2 petine, to je 1 kroz e na 2 petine. To je svakako veće od e na 0. Znači ovdje je veće od jedinice, što znači da je ovo nešto malo manje od jedinice, od minus jedinice. To znači minus 1 nam je ovdje negdje između. Tu imamo i minus 1 kao asimptotu. Dobro, i sada kako ide, kako krećemo iz minus beskonačnosti. Kako se krećemo? Konveksnost nam kaže, šta nam kaže konveksnost? Da idemo prvo konveksno. Znači idemo konveksno i u ovom trenutku, znači kada je prevojna tačka je ova prva e minus e na 1 plus koren iz 2. Znači tu nam se menja ovako, znači idemo ovako. Tu kreće da nam bude konkavna. Konkavna u minus e. Koliko je f od minus e? To je minus e puta... Gore je eksponent 1, znači to je samo minus e na kvadrat. Minus e na kvadrat. Znači, to je minus e na kvadrat i tu nam je ekstremum. Onda nastavljamo. Znači, od minus e do minus 1 kroz e. Znači, tu nam je, znači imamo ovdje 1 kroz e. Kakav nam je 1 kroz e? Minus 1 kroz e. Ovo je manje od jedinice. Znači, ovo je manje od ovog. Znači, to nam je ovdje negdje. Koliko je 1 kroz e kad ubacim? Minus 1 kroz e.
To je nešto malo, da. To je negde gore. Dobro. Minus 1. Minus 1 nam je asitota. Tako je, znači ovde se spuštamo, znači u minus e ekstremum. Ovde nam je... Kako? Ovde nam je sve opada. Znači ovde nam opada, do 1 kroz e opada. A koliko nam je limes u minus jedinici? 0 je sa desne strane. Da. Znači ovde je 0. Tako je. A u minus jedinici nije definisano, ali tako? Da. Dobro, kakva nam je... Tako je, znači ovde, nam, ovde imamo konkavnost. Da, opada, konkavnost. Znači ovde se okreće ovako. Šta? Tu je lokalni minimum. Znači ovde, ovde ide ovako konveksno, konkavno, pa se spušta, znači ovde se menja, kreće konveksno u ovoj tačici e na 1 minus koren iz 2, to jest minus e na 1 minus koren iz 2. Znači tu kreće konveksno, spušta se do do 1, minus 1 kroz e i onda raste do nule. Raste do nule, a kolika je limes u nuli? Koliki je limes u nuli? Evo ga ovde, nula. Znači raste i ovde je li definisana u nuli? Nije. Znači moramo crtamo strelicu. A samo dobili smo da je jedan, u minus 1 se e, što je treba biti lokalni minimum. Da. Da, to je lokalni. Da, lokalni. Dobro, nije baš sad proporcionalno lepo, ali ok, to je to. Otprilike, znači... Znači, šta imamo? Imamo, idemo konveksnost iz minus beskonačnosti, penjemo se do ove tačke koja predstavlja prevoj, znači tu nam se menja, iz konveksnosti pređe u konkavnost i onda se krivi ovako, znači onda se krivi ovako, ide do, ide do ove tačke minus e, tu nam napravi lokalni ekstremum, lokalni maksimum, je tako? Onda krene da se spušta, znači onda se spušta ka minus 1, tu je asimptota, izvodi manje nule, opada. Onda odavde takođe opada, samo ide, prvo ide konkavno do ove tačke e na, minus, 1 minus koren iz 2. Znači tu nam ide ovako konkavno i ovde crtam strelicu zato što mi je limes tu jednak nuli. Okay. Onda se spuštam i u toj tački, e na 1 minus koren iz 2, tu se menja iz konkavnosti u konveksnost. I onda idem konveksno ka lokalnom minimumu i iz lokalnog minimuma se penjem, isto nastavljam sve do kraja konveksno, idem ka nuli, u limesu sam nula i to je ceo grafik. Ok? Smo razumeli?